Koje je ovo miris, Dario? Luk? Beli luk si uzeo! Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Zdrav život. Zdravo, Guco, zdrav život. Nema šta ljudi nas, malo rekli smo ponedjeljka, ali malo smo zakasnili jedan četiri dana. Sad četvrtak. Nema vez. Danas krećemo zdravo. Živjeli, Guco. Dobro, živjeli. Je li dobro biti zdravo? Jeste. Jedno što sam prava zube prema što sam došao, ajde vidim. Sad čekaj ću malo da pojedem nešto drugo, da mi se... Dobro je. Šta znaš da kažeš? Da, a sve još nije zdravo. Kupiš šampon od belog luka. I kupaš se tim. Radim boc. Imam nešto, neke stvari da pitam. Ne, to mi... Ne, prva stvar. Sjeća se onog šampona, onog velikog belog što sam ja kupila prošli put, ono pre. Prvi šampon je potrošen, ili tako? Da. I onda šta zdesu s drugim šamponom? Ti si došla. Ne, ne, nego si ti uzeo prodavnici, rekao si je onaj nam je pri kraju, je li tako? Kupio si drugi šampon. Koji je ovo miris, Dario? Luk? Beli luk si uzeo! Još ja kupio stalno s tim miris belog luka. Znači, sada, a prošli put sam ja kupila kokos. Da, brate, vidi beli. Koja si ti budala? Ne mogu da verim. Ko pravi šampon od belog luka? Ja vidim, meni smrdi. I prošli put mi smrdelo. Kao, aj, otko znam šta je. I ja sad pogledam ovo beli luk. Perem kosu s belim lukom, brate. Ja sam kupio, će ne da nas stalo s tim lukom, brate. Ne možeš ni šampon da kupiš, brate. Uja, vidio naš belo, isto izgleda flaš, nešto belo, neki kokos. Ko pravi s lukom, brate? Ko ne čita šta piše na šamponu? Ti si jedina osoba koja njima kupila taj šampon, to niko nije kupio, ti si jedin kupac. Ja sam sljedeće što mogu da uraditi tako glupo, ja sad da kupim, brate, Winrar. Šta kupiš? Winrar. Ne znaš što je Winrar. Brate, ove novije generacije su katastrofa, ljudi. Ko zna, zna. Brate, kad si rekla zdravo, nismo očekivali liku zdravo. Ovo je zdravo. Brate, ti ste ovako sretno nedlju dana, brate. Znači, ljudi, ako dođete u diner i ne možete se odlučite šta hoćete, samo tražite original burger, taj najbolji. To je sigurno dobar burger za sve. Ovo je najgori deo toga kad idete s Gocom na ručak. Sve sam pojao, oni nije stigli ni do pola. Samo moram te da gledam kako uživaš. Slušaj ovo, ja znam da su mi na dijeti samo 10 sati. A mes toliko je sladoled. I slatko mi sjede, sok, sladoled i palačinke. Znači, od kad sam tebe upoznao, gleda se 30 kilo. A reci da s tebi ne jede. Pa jede mi se zbog tebe sam. Nije, jede ti se ovako. Šta hoćeš da jedeš? Sladoled i sok. Ne može. Biću muško u ovoj kući, izvinim Kjeru. Biću muško u ovoj kući i udariću šakom od sto. Nema više. Ej, molim, sa vaš jednom. Nema više. Od sutra. Znaš ako se ja osjećam kad god se ne tera da jedem slatko? Dario, imam još jedan stvar ti kažeš. Ej, ti kupi. Imam upolu mišića, nije mi dobro. Znaš da mi se jede sve to što ti odiš. Ako spavamo, onda nećemo jesti. Ajmo spavati. Nemoj. Koliko ti sjeda slatko? Od 1 do 10. A, brate, jedno, 13. Nisam. Toliko stvari smo u životu rešili, od ono posla, na karijere, do ispunjenosti. Stvarno. Toliko stvari smo rešili, ne možemo da rešimo. Ja nemam da rešim. Mislila sam da ću reći, ma koga briga, ono što smo debeli kad sam se ostala. Ne, nego, toliko stvari sam rešio sve probleme u životu i nemam da rešim to, brate, da.
Da si debel? Da smršam, da. Ljudi koji gledate, budem smršao, on ću izbaciti video o tome kako sam smršao. A na sve to ću izbaciti i jedno imam jedno 6 sati footage-a što sam snimao 30 dana, treniram, pa ću smršati. I uvijek sam izdržao 30 dana, nisam smršao i nisam nastavio sa prekinom snimanje. Pogledaj sad ovo. Ljudi, nisu sve koliko ja imam klipova u smršavljanju koji nikad nisam izbacio zato što nisam smršao. Što on to izvadio, Dario? Ja? Dario, što on to izvadio? Pare! Platu mi pojeo lik. Evo, gledaj mene. Ajde se čudno s tom kosom. Eto me tu. Os buff tu, brat. Vi niste svesni koliko sam ja snimio klipom smršavio. Nikad nisam smršao. Znam sve. Sve sam proučio. Jel, slušao ovo. Sve iserane, sve treningi znam. Biceps, triceps, traps, lats. Znam sve, znam sve. Lik je bukvalno krenuo da liže objekti. Koliko sve znam o smršavljanju. Liposukcija. Liposukcija, si ti normalno. To ti izvade mast. Uh, to pa. Sad ću vam pokažem kako Darija izbjegala da ide napalje. Hoćemo ići? Hoćemo ići? 10 minuta je. Proći nam sunset. Sat je 8:20. Ja se jako umoram. Najviše vodi igram igrice i da odmaram. Se valim u pol mišića. Da napravim najepik porciju sladoleda, onako nešto sve da stavim na kuku. Ajde, može. Lako te ubediti. Malo pre si rekao da nećeš jesti. Da, sam rekao da ovo neće biti food kanal. Ovo je bukvalno food horror, brate. Može otvori oči, pogledaj. Jo, kako si lijepa. Uom! Što plačeš ti? Hvala. Ne mogu da verujem, bre. Još si dobro odradila. Pododoš neki najskupi restoran, nešto mogu da. Ovako nije danjeno, lijepo ne pravi. To je srce za tebe. Dobar je babko. O, bro, šta je bilo? Šta je odludo ovo? Pa rekao si, ja sam rekao kao ultimate sladan. Wow. Šta ti je, šta je tebi bilo da odludo ovo? Mogu da bi te lad da jedem? Možeš. Hvala. Njim, njim. Iker je jako miran, ne znam zašto je jako weird. Nice. Ajde, rovetskamo! Ajde, rovetskamo! Kako reaguje na tebe? Šta ti Dario zjeđa? Ma šta ti Dario zjeđa? Ma šta ti zjeđa Dario? Ma ti si jedna budala. A gledaj ovo god. Moja omljena slava s mojim omljenim youtuberom. E recim kakav je ukus kad prošlo sve. Jako dobro. Vidku da već cijelu noć nisam spao. Hlad. Je Dario čudan? Ako je čudan, grizi kameru. Ako je Dario čudan, laj. Ali je brate poleteo sam kada sam počeo. Stani tako, kreni se desno. Ne, malo pre meni. Ne, ne, pusti ovako malo pre, sam da vidiš nešto. Molim te, reci mi da mi ti razumeš. Tebe i mene zove dečakom, oboj na stovi. Kako si ti mršao, a ja ne? Objasni, molim te. Stalno imaš hrane i stalno jedeš. Koja je tvoja tajna? Pomozi mi, kako si ti mršao, a ja ne? Objasni, molim te. Please, objasni, molim te kako si ti mršao. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova.
Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Looks like an eye creeper.